pravno formalno odlukama Skupštine opštine Dimitrovgrad dovedemo situaciju koja je regulisana i sadržana u koalicijnom sporazumu o formiranju nove skupske većine i o formiranju nove lokalne vlasti. Shodno članu 41 poslovnika Skupštine opštine Dimitrovgrad, odbornici Skupštine opštine Dimitrovgrad u pismenom zahtevu 10.4. su zahtevali od predsednika Skupštine opštine da zakaže sednicu Skupštine opštine Dimitrovgrad. Ja hoću da pročitam taj zahtev. Predsedniku Skupštine opštine Dimitrovgrad, gospodinu Zoranu Gjatu. Predmet zahtev za sazivanje i održavanje sednice Skupštine opštine Dimitrovgrad. Na osnovu člana 41 poslovnika Skupštine opštine Dimitrovgrad, mi dole potpisani odbornici Skupštine opštine Dimitrovgrad, zahtevamo od predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad da zakaže sednicu Skupštine opštine Dimitrovgrad. Za ovu sednicu predlažemo sledeći dnevni red: razmatranje i odlučivanje o predlogu za razrešenje predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, izbor novog predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad i po dva, razmatranje i odlučivanje o predlogu za razrešenje zamenika predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad i izbor novog zamenika predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad. Predsednik Skupštine opštine Dimitrovgrad, gospodin Gerov Zoran, je 17.4.2013. godine sazvao sednicu Skupštine opštine Dimitrovgrad i predložio dnevni red. Sednica je sazvana za današnji dan, 24.4.2013. godine, sa početkom u 9 časa. Predložen dnevni red od strane predsednika Skupštine opštine je predlog grupe odbornika za razrešenje predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, po dva, izbor komisije za nadgledanje razrešenja predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, po tri, izveštaj komisije za nadgledanje razrešenja predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad i donošenje rešenja o razrešenju predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, po četiri, je predlog grupe odbornika za razrešenje zamenika predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, pet, izbor komisije za nadgledanje razrešenja zamenika predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, šest, izveštaj komisije za nadgledanje razrešenja zamenika predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad i donošenje rešenja o razrešenju zamenika predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, sedam, predlog grupe odbornika za izbor predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, osam, izbor komisije za nadgledanje izbora predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad, devet, izveštaj komisije za nadgledanje izbora predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad i donošenje rešenja o izboru predsednika Skupštine opštine odbornici. Ja izađoh i mislim da treba da prekinemo sa dalje replike. Evo, kratko, jasno i nedvosmisleno. Da li je bio dobar predsednik Skupštine? Po meni nije. Napravio je poslovnik koji ne onemogućava nama da učestvujemo u radu Skupštine. Opomenuo sam ga više puta. Obećao sam mu da će bude parkiran na to mesto gde je parkiran. Ja sam to ostvarilo. A da vam nešto kažem, nemo da se prepirate. I svaki poljoprivrednik zna kad voće sazri, tad se bere. Zeleno voće se ne bere. Stvorila se nova skupštinska većina, vi odlazite, drugi dolaze. Milan Andrejević. Za podneti predlog je glasalo 18 odbornika. Protiv predloga je glasalo 10 odbornika, nevažećih listića nije bilo, neupotrebljenih, jedan glasački list. Posle prebrojavanja glasačkih listića komisija utvrdila da je predsednik Skupštine opštine razrešen dužnosti. Prema tome, predsednik Skupštine opštine Zoran Gerov je razrešen dužnosti sa 18 glasova. Kandidatu za mesto predsednika Skupštine opštine Dimitrovgrad. Ukoliko mi poverite rukovođenje ovog visokog doma, trudit ću se i zalagit ću se maksimalno da Skupština donese što više odluka
i akata koji će direktno i indirektno uticati na poboljšanje životnog standarda naših građana.